Ora. O kanadski, neki jest. A krila mu. Komu je ruk. Znaš, raspon krila, pola kad leti koliko mu i kad leti prema suncu. Znaš to, pola? Da. I ono drži ovako, to. Vidio si mi taj vid 100 puta. Joj, ni sunčao se nisam, ništa nisam ovih dana. Pa i nije neko sunčao. Mada su, mada su to slatki problemi, kada će vidjeti. Ja sam shvatio. Da ti nemaš problema u životu. Da ja generalno nemam problema u životu. Da je meni jako dobro u životu. Kad imam ovakvu stvar, onda shvatim da ja nemam nikakvih problema u životu. A onda bi se rekao, nije ni ovo problem. Pa nije problem. Nije ni problem, ali je važna stvar koju treba dobro... Tužno je da kažeš da je to problem. Pa nije problem, ali jest. Ako imaš labilnu ženu i sve, može biti sve i svašta. Ti da si sa nekom bosankom napravio dete, znaš kako bi prošao? Jebo bi jež. Dobro, vjerojatno mi bosanka ne bi možda neke stvari rekla u jednom momentu i ne bi se možda oslonio na te neke stvari. Dobro, sve i da ti to kaže, evo, da je u reality. Ne, da je meni rekla te neke stvari, ja bi možda drugačije postupao. O Bože, koje pa stvari, ja nisam rekla da imam spiralu. Ne, ali rekla si Marko, zar ti razumno stvari? Ja opet kažem, ja sam i dalje da nama dete ne treba, ni meni, ni tebi. I da smo idealan spoj i da je neki par u pitanju koji super funkcioniše, koji ovo, koji ono, kad dođe ovakav trenutak opet, ljudi razmišljaju i preispituju tu odluku da li treba u tom trenutku, da li je dobra. Nije samo da li smo mi dobar spoj. Da li je tu ljubav, ne znam, van serijska. Ta ne. Odluka se generalno preispituje kod normalnih ljudi. Kod nenormalnih ljudi se rađa tek tako. Znači, normalna si. Naravno da sam normalna, a to što ja, meni je žao i što nikad ne bih to uradila i neke druge stvari, to nema veze sa ovim. Da, to stoji, to si u pravu, to kapiram. A ne, najbolje je da ti bude ko... Ne, najbolje je da kažem, a koga boli kurac, ajde. Najbolje je da ti ono, potaman, lagano, ono, ko da odeš na kavu i popiješ, onako, i popiješ limunadu. Nisam ja rekao nikada da je to tako. Ali, izabrati ovo... I onda se, znaš, to je reorganizacija životna na maks. Ili snest tako malo i tu i greškicu i krivicu. Ja i ti smo osobe koje, evo, i da ne budu zajedno. Dobro. I da ja rodim dete i da svako ode svojim putem i da dete bude kod mene. Dobro. I da ja i ti nikad ne bi mogli da se dogovorimo ljudski, zato što smo karakterno dve različite osobe. Ja bi prkosila tebi sve i da te ne volim. Jer mi je takav karakter, razumiješ? I mi nikad ne bismo mogli da se dogovorimo u tih nekih da, stvari. Da, ali evo, sad ću ti ja reći, Viktorija. Za mene, prva, druga, treća, četvrta stavka koju sam ti rekao. Četvrta... Meni je zavidalo jučer što si ti meni kao zapretio i što si mi rekao u fazonu da smo napolje, da se to desilo kao i moj tata i moj brat, kao naš. Ma nisam ti ja ništa prijatelj rekao, vidjet ćeš ti to, nego, druže moj, bit će cimanja, bit će problematike, bez veze će biti. Ja ne mogu da imam samo nikad problema. Po, ne, joj, budale, normalno da neće imat probleme, nego ti pravim, bilo bi cimanja bez veze. Bilo bi rasprava, bilo bi svađe, bilo bi bez veze. To bi bilo. Razumiješ me? Ali naravno ja sam, da bi bilo. Ja ti kažem ovako, samo da saslušaš, zašto sam ti rekao na onoj četvrtoj stvari, dijete nikada nije, uvijek će imat neki nedostatak ako je dijete razvedenih roditelja. Uvijek će mu faliti ili jedna ili druga strana. A ja sad kad sebe preispitam, polazim od sebe, Viktorija. Ja da kad sam bio mali, meni da se na primjer nije važno koju stranu, evo sad polazim od oca. Da ne imam oca, ja sebi nisam mogu zamisliti život bez oca. Otac ima svoju figuru, ja kao stijena, ne znam nija šta. Nije to isto nego da sam odrastao samo s majkom. Jedne prilike ja 7 godina. Možda sam 7 godina. Idem iz škole, vraćam se iz škole, bilo popodne, 4-5, nemam pojma. Idem iz škole kao klinac i nešto sam tu ostao, baba, bab,
i prolazim tamo kroz ovaj jedan kvart, trebam ići kući, ima neki kao onaj park za djecu, ono, ljuljačke, tobogani tamo, i tu uvijek ja prođem da bi išao prema kući. I bila četiri Albanaca, klinci, ali su bili stariji od mene, imali smo možda 14-15 godina. I znam ja čiji su oni, od kojih roditelja i tamo, od kojih likova i ne znam nija šta. I ja slučajno prolazim i oni dođu i zastrašuju me, sprdaju me, vrše mobi nadanom, znaš, ono kad te ono stariji čuške pa mi ukrali, ne, uzeli mi iz ruke neke sličice, nešto što lijepiš, tako to. I meni to, znaš, ja se uplašio. Ja se zastrašio, ono, nikog ja diro nisam nikada. I dođu oni sad, kako su oni stariji za, od mene 6-7 godina, ja ne mogu ništa, puno sam manji, puno sam slabiji. I oni meni tu nešto i ovako i onako i zastrašuju me i malo sprdnja, malo op, op, ismijava, ovo. Ja se uplašim, dođem kući i plačem. I moj otac je bio takav, kod mog oca nema, druže, moj otac sada vozio i motorista je bio i kožnjak, sve crno, vono, sve. Tada se nosile i kajle i tako to. Moj otac samo pita, djete, ko te diro? Taj, a, tako, baš. Sjedi se na motor, ja znam. To je tamo, ja sam znao i odakle su šta su. Moj otac na motor, pravac taj, direktno, ovo ono, jakna se tada nosila, nosila se sve i svašta, dolazi samo i dođe se u vrt, tamo bila jedna zgrada i vrt. I on dolazi direktno kod tih Albanaca. Kod njegovih i roditelja i stričeva i uja, znaš kakvi su oni? Oni su tu koji ovi, znaš? Da. Znam, okej. Okay. I onda moj stari kad krene čuje se tamo do 600 grada u državi. Ja nikad više nikome nikad pipnuo nije. Ja prolazim, oni mene zaobilaze. Me vide i naprave veliki široki luk. Nema, kad imaš očevsku figuru, druže moj, a ja dok sam imao oca, druže moj, ja sam ja čio državi. Meni ne smije fali dlaka z glavi. Pa to je tako i sad. Marko, to je tako i sad, zato kažem, nekome to ok, može se i drugačije, ali ja sebi tada u tom trenutku, kao dijete, nisam mogao zamisliti život bez oca. Isto tako i majčinska ljubav. Treba ti majčinska ljubav, to nešto toplo, to nešto nježno, to sve to treba. I to sam imao kao klinac, sve to lijepo, sve to dobro. Zato ti kažem, ne može ni jedno ni drugo. Ako ti već neke stvari znaš, onda što bi još nešto potencirao da se dođe do toga? Uvijek je neki nedostatak, uvijek fali ti nešto. Za mene, pogotovo još muško dijete bez oca da odraste, koje će ga, ne znam ti nija, i stat uz njega tu i štitit ga i ne znam ti ja neke stvari, to ti treba. Bez oca nema šanse. Ja znam ono vrijeme, ja kao mali, a mene ne smije druže države, mene vojska ne smije dirat. Ne neki klinci, ali me otac juče nema nikog dirat, nema nikog zabavat, ok, važi oče, ne znam. Ali tebe ako ko pipne, samo javi. Otac bi u stanju dignu državu, druže moj, za mene. Viš ti koja to zaštita, druže moj. Otce. Sad zamisli da ja njega nisam bio, onda već prolaziš kroz svakake stvari. Već šta ti znači, stariji brat, ne smije te niko dirati. Kamoli kad imaš i oca čvrstog, jakog i stabilnog. Puno utiče na psihu i na način odrastanja i na način gledanja na život i na mnoge stvari. Ja se, pošto sam ja prolazio, imao sam to kao klinac, tu pažnju i to od roditelja maksimalno. Maksimalnu pažnju. Oni su radili, mnogo su radili, bili. I ja sam imao ove, kao mali ono, jedno osme, sedme, osme godine smo imali, ono, kako kad, one koje su nas čuvale, ono, kao babysitterke, one vaspitali, ono, što ti dođe. Voteljica. Da, čuvali nas, pa, ono, roditelji radili preko dana, na večer oni dođu i tako to. Ali ti hoću reći, znalo se i redi sve, ali taj feeling, ne možeš to. Ja ne bi se mogao pomiriti s tim, nevažno. Sutra da imam dijete tako i da ja nisam sa tom ženom iz bilo kako, meni je to neshvatljivo. Ja bi, druže moj, gledao do njegove bar 15. 16. 18. godine da ga, makar ne bilo dobar s ženom da živimo zajedno na kući. Koliko, toliko da bude složno da dijete ima jedno i drugo. Važno je to dijete da ima jedno i drugo. Makar mi ne bili, makar si ne voljeli, živjeli u dvije razdvojene sobe da smo u istoj kući. Pa makar radio svako na večer, ako treba, lupam šta hoće, samo da je u istoj kući. Nije to isto kad ga nema. Nije to nikad isto kad dijete ima kao, živi s jednim roditeljem, drugi roditelj tamo negdje, ne znam ti, nija preko ili tu negdje, drugo mjesto, drugi grad, ono, viđa ga jednom sedmično, jednom, dva put sedmično, dođe za vikend, vidi ga na 3 sata, ajde, važi sunce moje, aj, čao, čao. Nije to, on je tu.
Razumem. Ja ne mogu tako živjeti, Viktorija, kunim ti se. Znam i meni je isto velika greška što moje dete kuće isto. Dobro, tebe je možda prinudila neka životna situacija. Da, ali sve to ima utjecaj na nju, verujem i naš kakav. Jel ima? Pa naravno. Pa naravno da ima i ona isto kao čerkica je to. Drugo je kad imaš opet, jesi ti mama i ti si joj važnija u tom smislu nego tata. Ali treba i ta očevska figura. Fali to, vjeruj mi. Kunim ti se, fali. Ja pripadem i mokaj. Ali vidi, Viki, nije možda problem, nije sporno kad ti možda u nekim trenucima nisi mogla to ni puno ni uticati, takva situacija i sve je bilo kako je bilo. Ali u nekim stvarno, kad možeš neke stvari da odlučuješ, da uzmeš svoje, u svoje ruke, hajde, mislim, mi smo trebali uzeti te stvari u svoje ruke da smo malo bolje pasili. Ali evo, jednom se desilo. Nije se desilo, nije to sada, ko, ne znam ti nijak od koga, po treći, četvrti put, pa onda stvarno smo kreteni koji nam je vrat. Jer smo tolke životinje. Da. Desilo se jednom, ja sam mislio da blefiraš, da imaš spiralu. Ja sam mislio da stvarno možda ne možeš, kako si mi ti rekla, Marko, sad vjerujem da... Ja sam bila ubeđena da ne mogu. Da, razumiješ? Rekao, ajde. Oslonio sam se na to, ajde, ako baš slučajno bude bilo, Marko, znaš i sam kakva je situacija, sve to nije mi podobno, kontaj mi tako. Pazim otprilike, ja sam prva 4 mjeseca, pazio na ciklus, znao sam, sad imaš, a sad nemaš. Sam etilo, Marko. I poslije tamo, ne znam, trinja 5. 6. ciklus, više ne zna ni Bog, dragi. Kasnije ti 15 dana, sad ti dođe, sad ti ne dođe, sad doće, sad neće. Mene samo zanima, zadnji put kad si pravila test, znam da si jednom pravila test i sutradan ti kao došla. Je li ti došlo baš ili je bilo isto nešto polu? Polu. Pa šta znači to? A ne znam šta znači. Ili je test rađen, bio je negativan zato što je bila rana trudnoća ili nisam bila trudna. Ali kako god nije moglo biti prije toga nešto specijalno? A ne. Je li tako? Okay. Može da bude da je ovo 7-8 nedelja. To je već škripavo, razumiješ? A naravno da je škripavo. Škripavo, trebala bi to otići, treba taj, ne znam što te ne vode kod ljekara, trebalo bi otići kod ljekara. Previše vremena sad zjapiti, isto nije fora, razumiješ? Ne kapiram neke stvari. Ne kapiram još. Znaš, ja razmišljam o svemu, normalno, to dijete, normalno da bi to bilo moje, tvoje, naše dijete, sve to stoji, ja imam sve u glavi, ja imam cijelu percepciju šta bi bilo, kad bi bilo. Normalno, u tom slučaju voliš to dijete isto više nego bilo šta, to ti je sve to stoji. Ali ja za neke svoje životne stvari, životne ciljeve, životne puteve, to dijete je to sve, ali za neke moje stvari, zamisli Viktorija, za 10 godina, znaš ti, znaš ti kogo si, ja mlada, ti još i mlađa 2 godine od mene, znaš ti kogo smo mi mladi, ja ovako, za 10 godina, ti imaš 30 godina, 31. I desit se možda čovjek neki, svidi ti se ljubav života također i kod mene, ne znam ti nija šta, i onda imaš ti takvih ljudi, imaš takvih ljudi, da li je primitivan mozak ili nije još toliko moderan, i on te možda degradira što ti već imaš jedno dijete, a kamoli možda još 2 djeteta sa nekim. To znači da te ne voli dovoljno. Ne, ja ti kažem, imaš takve ljude. Imaš, ali ja mislim da ti nisi osoba koja bi bio s takvom ženom primitivno. Ne, ali to ti je takav, ono, ima to, tako je učen, tako je to, a pusti to, ko zna, komplicirano, to tako i tako je učen. Ono će, kogod, da li žensko, da li muško, ono će čisto možda. Imaš toga. To stvara neku sliku, a?